Poko se danas igra doktora. Sa gospodinom Marfijem. I Minus hoće da se igra. Svi mogu da se igraju. Šta se nalazi u tvojoj doktorskoj torbi? To su slušalice. Vreme je za pregled. Ne, pomoću njih se sluša otkucaj srca. Gospodin Marfi ima dobro srce. Doktor pregleda tvoje telo. Doktor Poko misli da pacijent ima vrtoglavicu. Mnogo bolje. Ko će sledeći na pregled? Minus! Vreme je za pregled očiju. Ne liži doktora. Šašavi Minus. Kod doktora je danas baš zabavno. Uh-oh. Togo lica. Doktor Poko ima hitan slučaj. Toplomer! Hajde da proverimo temperaturu. Uh-oh. Visoka temperatura, mora da leži u krevetu. Uh-oh. Ne mrdaj rep! Moraš da budeš miran. Golicljivi stomak. Minus ne leži mirno. Doktor Poko ima ideju. Poko, pipiti, pop. Šta to crta? Veliku čarapu? Velike makarone? To je gips. Tako će njegova noga stajati mirno.
Poko, jesi li dobro? Zabrinut je. Minus neće da se igra doktora. Kada si zabrinut, uradi Poko pokret i osjećat ćeš se bolje. Pokov pokret. Udahni. Dodirni nos. Izdahni. Dodirni stopala. Udahni. Namigni. Izdahni. Trepni. Udahni. Okreni se. Izdahni. I reci ura! Da li se osjećaš bolje? Mnogo bolje. Odlično, Poko. Znam da si bio zabrinut jer Minus ne želi da se igra doktora. Njemu to nije zabavno. Šta ćeš uraditi? Male gusenice su dale Poku ideju. Poko se danas igra doktora. On pregleda Minusov stomak. Najbolji prijatelji vole zajedno da se zabavljaju. Devojčice i bombonice, dečaci i gorile, vreme je za Pokovu predstavu. I plovimo svi, šta vidim ja, isto što vidiš i ti. Morska zvezda je to. I plovimo sad, i plovimo svi, šta vidim ja, isto što vidiš i ti. Veliki kit. I plovimo sad, i plovimo svi, šta vidim ja, isto što vidiš i ti. Oktopod sad je tu.
plovimo svi, šta vidim ja, isto što vidiš i ti. Morska sirena za kraj. I plovimo sad, i plovimo svi, šta vidim ja, isto što vidiš i ti. Isto to vidimo svi. Vreme je da se pozdravimo. Najbolji prijatelji se vole. Najbolji prijatelji.